Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše, a Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. Šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. Mogu da uradim ovako. Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislila Wednesday. Za početak ću uzeti puckatave bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiselije bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima? Smislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Bacim jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo. Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Da, smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? To je zmija? Skloni je. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako. Odozgo. Odlično. Završila sam. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svoju zmiju. Dobro. Ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kakva lepa roza boja. Obožavam. Kako je ukusno. Nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. To je bila zabavno. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Eto, koliko bombona. Super. Šta, pseća hrana? Da li se šalite? Kako smešno. Ja veoma volim ove žele bombone. Zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je? Da, izgleda mnogo lepo. A zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo, ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombon na svetu. U stvari
Ali znate šta? Imam bolju ideju. Što ona radi, ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. To je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, ajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, i još i smrdi. Tako je, dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu, probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svoju tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si, previše je sladak. Ne možemo ga odbiti. Monika, prvo okrećeš krug. Ne želim kaktus. Ali šlag ću rado pojesti. Ne može tako. Dobila si kaktus. Nemaš sreće? Ali ne brini, imat ću je ja. Bićeš srećna zbog mene. Eto, ja sam rekla. Nema ništa ukusnije od Huba Bube. Pogotovo kad ih ima tako mnogo. Jedva čekam da ih izvadim iz pakovanja i stavim na tortu. Mislim da će to biti jako ukusno. Za sad imam najlepšu tortu koju sam ikad videla. I to nije sve. A od ostalih žvaka mogu napraviti srce da bi moja torta bila još lepša. Lepota. Monika, šta misliš? Baš je slatko, jel da? Vreme je da probam. To je nerealno ukusno. Takvu tortu želim da pojedem svu odjednom. Mogu li bar srce da probam? Ne, ja ću ga pojesti. Da li želiš da vidiš najveći balon na svetu? Nisi htjela da me častiš, a ja ne želim da gledam tvoj balon. Eto ti. Šta si uradila? Sad mi je celo lice lepljivo. Prestani da se smiješ. Bolje jedi svoju tortu sa kaktusom. Kako da je jedem? Kaktus je tako bodljikav. Znam. Ako se rešim igala, onda kaktus neće izazvati nikakve probleme. Manikirne makaze su premala za to. A ove su prevelike. Mislim da će ovo biti savršeno za šišanje kaktusa. Jao, kako je dosadno. To je to. Sad je ostalo samo jedno. Ne rendati kaktus na tortu. Gledaj. Ovo izgleda super slatko. Prestani da pričaš, jedi već. Nadam se da je ukus dobar, isto kao izgled. Fuj, kao da jedem tortu sa ukusom trave. Fuj. Prijetno. Hej, ne valja uče, daj telefon, ne ometaj se. Dakle, ja želim ovakvu divnu krofnu, jel može? Da, jasno. Krofna, lako.
Trenutak, sad ću da googlam. Hej, ne gledaj! Što bih kuvao kada mogu naručiti krofnu meku? Evo moje krofne. Sad ću da je vidim. O, da, divno. Ja sam završio. Nastavit ću da igram igrice. Sad ću vam pokazati kako se sprema prava krofna. Treba će mi puno fante sa različitim ukusima. Sipat ću limunadu po čašama. A zatim ću dodati prah za gustinu. Da, ostalo je sve promešati i to je to. Zatim će mi trebati kalupi u obliku krofna. Uzet ću našu tečnost i sipati ovi kalupi. Pažljivo da se ništa ne prospe. O da, sada to sve treba zaladiti. Sve gotovo. Pažljivo ću izvaditi naše krofne i lijepo ih servirati na tanjir. Ukrasit ću sve slatkim konfetama i to je to. Moje prelepo jelo je spremno. Belisimo. Hej, pogledaj šta je ona uradila. Baš mu briga. Dobro, vreme je da i ja počnem. Kakav miris. Moje krofne su spremne. Vreme je da ih umočim u čokoladu. I sama bih to rado pojela, ali ne smem. Za malo da zaboravim na ukras. Ja ne koristim ništa kupovno jer ima puno hemije. Bolje da uzmem domaće orahe i da ih sameljem. Tako je. Ispalo odlično. A sada jagode. Dobro, uzmi jednu. Samo nemoj da mi smetaš. Dakle, uzet ću jagodicu. Zatim je iseći i staviti u sredinu. Tako je. Mike, hoćeš li nešto da radiš danas? Što je, bako? Ja sam već završio. Ali ti jedeš svoju krofnu. Upravo si. Dobro, sad ću sve da ispravim. Uzet ću čokoladu. Treba istopiti, sad ću. Mislim da je dovoljno. Odlično. Sad ću da je sipam na svoju krofnu. Mislim na pola krofne. Eto, to je to. Dodat ću još malo šećera. I moj omiljeni keksić Oreo. Tačnije, treba će mi samo jedan keksić. To je to. A da bi krofna bila još lepša, zaokružit ću keksić crvenom bojom. Zatim ću dodati zubi. Jeste prepoznali ko je to? To je Hagi Vagi, tako je. Ajoj, strašno. Dobro, prijatno mala. Koliko lepih slatkiša, super! Pogledajte, to liči na naočare. Smešno. Nadam se da me ukus neće razočarati. O da, to je ukusno. Idemo dalje. O Bože, bako, kakva lepota. Tvoje krofne su divne. Sad ću ih probati. Super, obožavam čokoladu. Idemo dalje. Ostalo je poslednje jelo. O, kakva čudna krofna. To liči na nekog monstruma. Sad ću probati. Wow, to je mnogo slatko i ukusno. Neverovatno. Sve krofne su bile divne. Neka brojalica izabere pobednika. Pobedio je Mike. Neverovatno, ja sam pobedio. Pogledajte, ja sam pravi kuvar ovdje. Ovog puta mi se jede burger. Jel može? Može. Uj, šta je to? Mleveno meso. Odvratno. Neću da ga diram. Ali moram. Eto, pljeskavica je spremna. Ostalo je ispržiti. A sad mi treba lopatica. Bako, a vidi kako mogu. Ovo nisam planirao. Jao, moja pljeskavica je uništena. Znate, neću opet da pipam ovo mleveno meso. Imam drugu ideju. Napravit ću slatki burger. Da. Prvo ću namazati nutellu na lepinje. Tako je. To će biti jako ukusno. A sad mi treba punjenje. Uzet ću marshmallow. A ja ću ugrejati svoje lepinjice. Tako je. Bako, sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte. Bravo. Ne zanima me. A sad ću napraviti pljeskavicu. Odlično. Ispržit ću je.
Nešto sam se umorila. Ne smijem da spavam. Aha, prevrćem pljeskavicu. Jau, šta je to? Zar ne vidiš? Hoću da ispečem svoj marshmallow. Tako će biti lepši. Da, dodat ću još želetrake i to je to. Moj burger je spreman. Šefe, jeste vidjeli? Jao, kako je dobro što Emily ima profesionalnog šefa koji će je nahraniti. Ja sam već napravila pljeskavice, a sad ću ispržiti slaninu. Odlično, vreme je da sastavim burger. Prvo kečap, a zatim salata, pljeskavica, sir, povrće i naravno slanina. Ponovit ću to još nekoliko puta. Da, to će biti baš veliki burger. Mala će biti oduševljena, ne sumnjam. Jau, kako velika porcija. Maj, šta ti je? Jau, tačno, vreme je da sastavim svoj burger. Stavljam salatu, pljeskavicu, luk i obavezno slani krastavci. Obožavam ih. Zatim paradajz, sen i kečap. Eto, baka je završila. Jao, šef ima veći burger, ali moj je ukusniji. Jao, Mike, šta radiš? Bako, ne brini, sve pod kontrolom. Hoću da istopim bombone, to je to. Emily, možeš probati. Da, prijatno, draga. Wow, kako veliki burger. Sad ću ga probati. Jao, ne staje mi u usta, ali ukus je divan. Baš mi se svidalo. Idemo dalje. A šta je ovdje? Jao, sve je ispalo. To nije dobro. Šta je to? Ne mogu da verujem, to je slatki burger. Neverovatno, sviđa mi se ova ideja. Marshmallow, žele bombone, Nutella, nije loše, ali htjela sam nešto slano. Dakle, pobedio je šef. Hvala, Emily, baš mi je drago. Odlično, prvo hoću kolači. Jednostavno, spremit ću ih, dušo. Ništa ne obećavam, ali pokušat ću. Šta da radim sa ovim? Čemu služi ovaj krug? Ali oklagi znam da koristim. Dušo, šta ti je loše uradilo testo? Vidi kako treba. Lagano i polako, bez žurbe. Zatim treba iseći krugove i staviti u tepsiju. Hajde, idite u rernu, budući kolačići. Ništa mi ne ide. Imam ideju. Kolači se okrugli, zar ne? Dakle, mogu samo iseći krug iz testa i ne komplikovati stvari. A najvažniji sastojak su bombone Skittles. I ja bih rado probala takvi kolači. Nije loše, dušo. A šta je sa mojim kolačima? Pa da, kao i uvek, savršeni su. Nemam komentara. Moji kolači su pravo umetničko delo. Odmah se vidi da ih je pravio profesionalac. Pogledajte kakvu divnu kuću od medenjaka sam napravila. Usput, hvala na ideji. Krov ću ukrasiti Skittles bombonama. Posljednji korak, šećer u prahu. I kao da je na moju kućicu pao sneg. Ne mogu da verujem. Dušo, tvoji kolači. Jao, ovo liči na mali požar. Moram hitno izvaditi kolači. Nadam se da ih još mogu spasiti. O ne, izgleda da se ovdje više ništa ne može učiniti. Da li su to kolači? Nisam sigurna da se to može jesti. Šta imam ovdje? Wow! To je kuća od medenjaka. Tako lepa i tako ukusna. Oduševljena sam. Ova kućica je pobedila. Nije moglo biti drugačije. Ja sam profesionalac. Dakle, pažnja. Želim da mi spremite sladoled. Jel može? Važi. Nema problema, smislit ću nešto. Naravno. I ja već počinjem. Prvo ću uzeti lubenicu. Treba odseći gornji deo. Odlično. A zatim staviti unutra blender i sve promešati. O da, tako je.
Napravila sam koktel od lubenice. Posle ću dodati malo limunovog soka. Ajoj, moje oči! Ne vidim ništa! U pomoć! Nema veze. Za takav slučaj imam zavoj. Odlično. Kuvati mogu i sa jednim okom. Tako da se čuvajte, šefe. Ajoj, dobro, neću da se svađam. Dakle, dodat ću još malo šećera, a zatim promešati sve kašikom. Ostalo je to sve zaladiti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. Svaka mi čast. Vreme je da dodam moje omiljene žele medvediće. Obožavam ih. Prelepo. Ali ne treba mi medvediće. Treba mi istopljeni žele. Nekoliko sekundi i sve će biti gotovo. O da, svaka mi čast. Sad ću sipati žele na papir. A zatim ga moram oblikovati. Tako je. Završila sam. Ovo je tanjir za moj sladoled. Unuče, pogledaj šta radi. Bako, uplašila si me. Izgledaš kao gusar. Dakle, i meni došla dobra ideja. Gdje je moj želeoko? Odgrišću mali komadić. I zalepiti ga ovdje. Baš ti hvala, Mike. Volite baka? A ja sam skoro završila. Sad ću specijalnom kašikom za sladoled staviti zaleđeni koktel na tanjir od želeja. Poslednji dodir. Bravo, zlato. Da. Ovo je remek delo, svaka mi čast. Lepo. Jao, bako. Uplašili ste me. Dakle, a šta ću ja? Znam. Da vidimo šta imam u svom rancu. Smrdljiva čarapa, ne treba mi. Da, to mi treba. Uzet ću čips i Skittles bombone. Prvo mi treba bombone. Obožavam ih. Sad ću ih rasporediti po bojama. Eto. Baš brzo sam uradio to. Zatim ću svaku boju samljeti u blenderu. Da, odlično. Zatim ću sipati sve u činije. Tako je. Zatim ću uzeti najlepši sladoled na svetu, Baskin Robbins, i dodat ću ga u svaku činiju. Posle treba sve promešati. Eto. I posljednji dodir, čips. Tačnije, teglica od čipsa. U nju ću sipati sve svoje sladolede. Tako je. I obavezno treba ubaciti štapić za sladoled, da bi bilo lakše jesti. Eto, ja sam završio. Bako, probudi se. Pogledaj šta sam napravio. Za malo nisam sve prespavala. Jogurt, to mi treba. Sipat ću ga u blender. Odlično. Obavezno treba dodati šećer. Eto. Zatim zelenilo. Da, ono je mnogo zdravo. Ostalo je sve uključiti i sad čekati. Kakva lepa zelena boja. A moj koktel miriše na zdravlje. Ekstra. Sipat ću sve u kalup i obavezno ubaciti štapiće. Eto. Ostalo je samo sve zaladiti. A šta da smislim sa jagodama? Znam. Bye bye. Pustite baku. Moram da nađem još jedan važan sastojak. Jao, pa kad će taj autobus doći? Jao, trebala sam da pozovem taksi. Dakle, skoro sam stigla. Ko je to? Hej, skloni se odavde. Ne plašim se te. Tako je. Nikad se ne svađajte sa bakom. Konačno, našla sam ono što sam htjela. To je med. Mogu se vratiti nazad. Ćao svima, baka je stigla. Donela sam med. Med je mnogo zdrav. Dodat ću ga u čašu kod jagoda i promešati sve. A moj sladoled se već zaladio, a mogu ga izvaditi. Eto. Umočit ću sladoled u napravljenu glazuru i to je to. Moj jelo je spremno, svaka mi čast. Mala, probaj.
Konačno, obožavam sladoled. O, kako zanimljivo. Šta je to, zlato? Fuj, uopšte neukusno. Neću da jedem to. Ovo jelo ću rado probati. Boja odgovara mojoj haljini. I ukus je super. Bako, svaka čast. A šta je ovo? Neka čudna teglica? Nisam to naručila. Shvatila sam. Unutra je sladoled. Super. Liči na dugu. Wow. I ukus je ekstra. A Mike je opet pobedio. Pokazat ću ja vama ko je ovdje pravi šef. Bravo. U novoj rundi morate spremiti za mene moju omiljenu Cezar salatu. Biće urađeno. Okay. Šta je to uopšte? Mislim da je to vrlo jednostavno. Samo treba sitno iseći povrće. Mija, smiri se. Seći povrće treba veoma pažljivo. Vidi. Ovako. Zato sve treba lepo staviti na tanjir. Zajedno sa piletinom, naravno. Ovako. U stvari, sve je mnogo komplikovanije. Treba uzeti rukolu i staviti je u blender. Zatim treba dodati vodu i sve dobro izmešati. Jao, šta on radi? Ja spremam nešto mnogo ukusno. U dobijenu mešavinu treba dodati nešto poput želatina. Nakon čega to sve treba dobro izmešati u šerpi. Zatim dobijenu tečnost treba sipati u kalupe. Vreme je iseći piletinu. Gledajte kako lepo. Mislim da će se Margot svidjeti moj jelo. To je divno. Bako, šta to radite? Samo rendam sir. Vreme je da i ja krenem. Pazi, molim te. Dobro, dobro. Sad ću pažljivo iseći povrće. Ali to je tako dosadno. Ipak treba seći brže. Jao, omladinu je teško naučiti nečemu. Prokletstvo, šta sam uradila? To nije dobro. Dobro, što imam rezervni plan. Treba uzeti žvaku huba-buba i seći je na male komadiće. A sad mi treba žele oči. Bako, vidi. Kakav užas. Nemoj tako plašiti baku. U moje slatkoj salati će obavezno biti marshmallow. I naravno, žele crvi. To je to. Margot, a vreme je da odrediš ko je od nas pobedio. Kakve su ovo zelene bombone? Fuj, to je neka trava. Odvratno. A Cezar u sredini izgleda super. Da, i ukus je dobar. Wow! Ali ovo je definitivno najlepša salata. I najukusnija. Da, Mija, pobedila si. To, znala sam da će moj slatki Cezar biti najbolji. Želim bobicu. Ne diraj, ni ti isto. Odlučila sam da želim vafle. Biće urađeno, gospođice. Okej, pokušat ću. Okay. Vafle, to sigurno znam. Stanite, ja sam prva. Napravit ću najbolje vafle za svoju nuku. Brašno, mlijeko, šećer, maslac i mešamo to sve. Jeste vidjeli kako mogu? Bako, to je prošli vek. Sad se sve može uraditi uz pomoć tehnike. Šta? Ja ću brže. Hajde, bako, hajde. Navijem za tebe. Baš ste smešni. Okej, ubrzat ću se. Ali, kako to? Mogu ja brže. Hajde, bako. Jel, baka se slomila? Jel sve u redu? Jeste. O, moje testo već spremno. Obične vafle? Ne, to nije za mene.
Boje su najbolji prijatelji svakog kuvara. Uz njihovu pomoć napravit ću najlepše vafle. Vafle boje duge. Zapamtite to. Pa dajte, učinit ću sve bolje i lakše. Što bih čitala recepte kad postoje gotove suve mešavine u koje samo treba dodati mlijeko i promešati. Ostaje samo da se spremi. Ostalo je malo sačekati i gotovo. Savršeno. Probat ću malo da bih bila sigurna da je to ukusno. O da, fantastično. Ema, zapravo spremamo za malu Margot. I moja vafla je spremna. Baš je lepa. Sad treba staviti sve vafle na tanjir i dodati borovnicu. A dugo je nisam jela. Bako, je li to jedeš borovnicu do teta? A ne, sve ide u moj jelo. O, šta je ovo? O, javorov sirup. I njega ću dodati. Sve najslađe za moju nuku. I posljednji dodir je mirisna nana iz moje bašte. Kakav je to zvuk? Kako ukusno, ne mogu da stanem. A jao, ne brinite, još mi je ostalo testo. Evo, gledajte. Što? Nema više? Što da radim? A ja sam ti rekla. U redu, sad ću smisliti nešto. Da vidimo što je u mom rancu. Bundeva? Ne. Popit. Mislila sam da sam ga izgubila. O, hagi vagi. Kako je zabavan. Ali ni to, ni to. O, našla sam. Ovo odgovara. Sad ću skuvati rezance. Šta si izmislila? Čekaj. Eto, sve spremno. To nije ništa gore od testa za vafle. Čak je malo ostalo za mene. Pa, valjda je sve spremno. Stavljam na tanjir. Odlično. Joj, kako smiješno. Joj, vi ste amateri. Moje vafla je već spremna. Ostaje da dodam završne detalje majstora. Dodat ću još i male slatke oblake. Tako je. I malo ovdje. Sad sipam šarene konfete. To je to. Ja sam najbolja. Završili smo. Prijetno. Odlično. Jako sam gladna. Prvo ovo. Baš ukusno. Želim još. A šta je ovdje? O, moja omiljena borovnica. Probat ću. Jo, to je ludo ukusno. Borovnice i vafle su najbolja kombinacija. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Okej, sad ću probati. Uj, odvratno. Dakle, bakine vafle su najbolje. Je li neko sumnjao? Najbolja sam. Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile testo da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jastivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati marshmallow i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravo u vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svidjeli.
A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam.